Sve je spremno za početak nove školske godine u izdvojnom odeljenju Olga Petrov u Barandi. Ova škola dobila je nove prostorije koje bi išla Anka Simin Damjanov, predsednica opštine Opovo. Nakon obilaska predsednica izrazila zadovoljstvo realizovanim projektom i istakla da je ulaganje u obrazovanje i decu jedan od prioriteta lokalne samouprave. Uradilo se kompletna rekonstrukcija prizemlja, sprata, odnosno zbornice i gornjeg dela, da kažemo, nekog tavanskog prostora. U ovoj školi smo sada dobili trpezariju koja je bila preko potrebna jer učenici nisu imali gde da obavljaju užinu. Što se tiče ovog projekta, visina ovog projekta je oko 31,5 miliona i kompletna sredstva obezbeđena su od strane Uprave za kapitalno ulaganje AP Vojvodine. Koristim priliku da se zahvalim pokrajinskoj vladi koja nas je prepoznala, jer mi ovakve projekte iz našeg izvornog budžeta ne možemo da ostvarimo. Ulaganja u obrazovanje i u našu decu su od krucijalnog značaja za razvoj našeg društva. I mi kao lokalna zajednica prepoznajemo ovakve projekte, ali smatramo da moramo da mislimo na našu decu, prvenstveno na obrazovanje naše dece. Koristim priliku da evo čestitam polazak u novu školsku godinu svim našim đacima i školarcima sa teritorije naše opštine. Za sve učenike, ali i nastavnike je veoma značajno što je škola dobila nove prostorije, jer ništa nije ulagano u zgradu od izgradnje, rekla je učiteljica Nada Kljajić. Kada je projektovana škola, uopšte kad se izgradila škola, školi je uvek falila jedna učionica i falila je trpezarija. Sad se ovim projektom koje je opština uradila za našu školu i hvala je mnogo na tome, mi smo sad to konačno dobili. Dobili smo još ekstra dve prostorije, to je kompjuterska sala, i dobili smo jednu malu prostoriju koju će sad trenutno koristiti deca koja se nalaze u specijalnom odeljenju, a naćemo namenu o tom potom kako to već naša škola i zahtevi realizuje. Predsednica opštine Opovo Anka Simin Damjanov obišla školu zajedno sa svojim saradnicima. Ispred škole u Barandi dočekali su je zamenik direktora Dorela Marijanu, učiteljica Nada Kljajić i pedagoškinja Sara Rauh.